sa papi. Da mu pomažeš, Arija? Da. Papi priprema biciklove. Da zakačimo za auto. Alina, zatvori vrata, molim te. Jesi spremna? Da, ja vas čekam. Jesi spremna, Alina? Da. Koja je tvoja biciklo, Alina? Moja biciklo je ovo. Hoćeš da objasniš kako funkcioniše ovo biciklo, pošto nemaš jedan točak? Ova bicikla se... Kako se koristi? Ja sednem na ovo biciklo i onda me papi vuče. Papi te vuče, a zato nemaš ovde točak? Da. Aha, zato što se zakači za ovo biciklo. I hrana je spremna, sve je spremno, evo i sendviči. Mi kad se spremamo za Chicago kao da idemo na odmor, kao da idemo na more. Ali mora tako ovaj put, da ne budemo ni gladni, ni žedni i da ne moramo da stajemo nigde. Da vidimo kako papi kači Alinu na biciklo. Napolju je divan dan, ja da čekam da stignemo u Chicago, ovo je prvi put da ćemo da vozimo pored jezera. Nadam se da niko neće upasti. Ja se upastim namerno. Ne sme niko da upadne, moramo da pazimo, ali bit će jako zanimljivo, jel da, Lina? Mama, Molim. ja ću upasti namerno. Ne smeš da upadneš. Super će da bude. Ćao, Alina. Ćao, Arija. ¿Qué pasó, papi? I can put a blanket here if you guys want, and We can to rest a little. if you guys want. Ja. Napravili smo malu pauzu. Kako vam se sviđa vožnja? Jel, Jelina? Ti uživaš u tvom čipsu, jel? Evo ga, jezero Michigan. Prelepo je. Izgleda kao more. Jel da, Arija? Parkirali smo se tu i sada malo jedemo. Odmaramo. Gospođice, jel uživate u životu? Da? Kako se zove ovo jezero? Jel znaš? Lake Michigan. Lake Michigan. Ovo je u stvari more, nije jezero. Mama, nije ovo more. Nego šta je? Nego je jezero. Jezero, ali izgleda kao more. Da. Zato što... Gdje je pesak? Gde je pesak? Gdje ti vidiš pesak? Nema peska. Kako si, Alina? Ne dobro. Ne dobro.
Uno, solo uno. ¿Cuál color quieres? Azul. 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 Mama je gladna isto. Alina je gladna. Za slatko. I Arja je gladna sa Sir. sir. Ovdje je ulaza Millennium Park, ali pošto biciklovi ne mogu da idu unutra, mi nismo mogli danas da uđemo. Stigli smo kući, evo nas jedemo, kupili smo hranu kod Meksikanaca i gotov je dan. Hvala što ste nas gledali. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe. Ćao! Ljubavicu moju.